Ćao ljudi, danas je četvrtak, 11. april i rešila sam da započnem još jedan dnevni vlog. Aleksija trenutno spava, ja sam završila nešto po kući, htjela sam da snimam to neko kao čišćenje i nešto, ali sam rešila da to bude neki poseban video kada prosto se spremim za tako nešto, da ne bude sad ovako u okviru vloga. Ono što danas, dakle imala sam da uradim jednu kupovinu namirnica, to sam vam snimila, to ću vam ubaciti. Bila sam tu u Lidlu iza zgrade i treba sada da pripremim Alekseju za slikanje za 9 meseci. Rešila sam da napišem na Lightboxu ovom iz Iska da ima 9 meseci, da ga slikam s nekom igračkom i moram da spremim outfit, to ću kada ga budem kupala večeras. To imam neke gluposti vezano za plane da završim, da editujem jedan video koji ćete vi već gledati dok ja ovo snimam, gledali ste ga, to jeste u subotu. I imam da večeras idem na šišanje, večeras idem na šišanje i na farbanje, odnosno radit ću preliv, zato što vidite koliko sam šarena, pogledajte koliko mi kosa izrasla. Ja sam šišana ovako, dakle kao taj neki paž, ona je sad izrasta, mene to sad nervira, hoću da ujednačim sve i da ujednačim boju, a da se ne moram farbati. I naravno istenirat ću se i to ću vam kasnije pokazati i malo možda Aleksejevog slikanja kad ga sredim za to i to je to za danas. Kažem, gledat ćete u okviru ovog vloga tu malu kupovinu, ovo slikanje, moju novu frizuru, nadam se da će biti ok. I to je to, vidjet ću šta ću još da ubacim. I konačno ću krenuti sa snimanjem tematskih videa, tako da pišite mi u stvari šta vi više volite, tematske ili vlogove, prosto da znam. Evo, napravila sam layout, samo sam izdvojila slova koja mi trebaju, izdvojila sam ove neke pločice kao sa simbolima pa da vidim šta ću da uzmem od toga. Sada ću sve to da stavim na Lightbox i to je to. Evo ga, Lightbox je spreman, naravno može i da se upali. Sad ću pokažem. Oko. Ovdje. Ovaj mali. Da, sada ovo slovo C je kraće od ostalih pločica, možda budem morala da ga zamenim sa drugim C iz pakovanja. Evo, Aleksej se upravo probudio, tako da moram da idem, pa se čujemo kasnije. Upravo sam se vratila iz Lidla, iz manje nabavke, pa eto da vam pokažem samo šta sam uzela. Ovo je ona njihova Sien marka, ovo su tuferi, nestalo mi je pa sam morala da uzmem, sve do mi je stvarno koji su, probat ću ove. Ovo je nešto što smo već uzimali, ovo su kao safari mali voćni jogurti i stvarno su super, ima breskva, banana i jagoda u pakovanju po dve ove male, znači 60 grama čini mi se, jeste. I svaka ima 60 grama i stvarno su super, onako kao dezert posle doručka recimo ili u toku dana, kao neka uživnica. Uzela sam ove šargarepice pola kile, ove njihove paprike. Nešto što sam prvi put uzela jesu ove kuglice za supu i baš me interesuje kakve su. Ja možda planiram čak da ih mešam sa ovim generalno običnim rezancima koje sam, uzela sam i njihove rezance, tako da ću vidjeti da li da pravim sve odjednom ili ćemo da mešamo pa da recimo imam iz 2 puta. Uglavnom vidjet ćemo. Ovo je, ja mislim, neki domaći brend čak. Mislim da je domaći. Ovo je nešto što jako svi zavoleli, u pitanju su ovi biskviti, s tim što ovo vam je najpribližnije recimo piškotama, tako bih ja recimo opisala taj ukus, ali su stvarno odlični. Ovo su ove njihove 5 maramice za brisanje naočara. Nešto što nisam probala, a što sam kupila jer treba da imam neke goste, mi kafu generalno ne pijemo, ovo je neki kapućino sa vanilom, baš je bio povoljan, pa eto da imam, pošto treba da mi dođu neki gosti, a da nemam samo tursku. Ovo me zainteresovalo, ovo su krekeri sa solju i ovi su baš bili jeftini, ovo veliko pakovanje, a može da posluži super za užinu, recimo da se namaže kikiriki puter, humus ili tako nešto i mislim da je ovo super stvar, ali javljam vam kad probam. Ovo me jako interesuje, pošto smo ovo već pikirali ranije, ovo su zamrznuti bageti koji na sebi već imaju neku biljnu mešavinu, tako da mi volimo jako bruskete da jedemo, zanima me kakvi će biti ovi. Dalje, imamo krofne ove sad ću vam snimiti ovako, posute sa, ne znam da se vidi dobro,
vanila krofnice sa ovim čokolad mrvicama, one su fantastične. I posljednja stvar ovdje su ove njihove neke testenine. Ovo je u principu kao, ne znam kako bih prevela ovo, ali ovo se u principu zapeče na tiganju sa maslacom, recimo, i možete dodati neki sos. I mislim da je okej. Evo, sveža testenina sjajna. U principu, vidjet ćemo, nisam probala konkretno ovu, ali probat ćemo. I ovo mi je 5 dinara od kolica, tako da to je to. Budući da je baš tmurno napolje, sjela sam ovdje kod balkonskih vrata da mogu snimiti samo nešto što sam pokupila u DM-u. Tako da ću to sada snimiti i sada vidim ovdje, pošto sam upravo ručala, vidim da mi se puder potpuno skinuo ovdje, ali nema veze. Uglavnom, sada ću da vam pokažem šta sam to pokupila. Dakle, klasično ovaj moj ceger, dobijala sam više komada, pošto sam kupovala više puta kada je bila ta akcija, nešto preko 2000 dinara, dobijete ovaj ceger, razdelila sam i mami i tako dalje, pošto mi imamo, ovaj koristim konkretno kad idemo u te neke manje kupovine i imamo onaj veliki maksijev kad idemo u nabavku nekih namirnica, tako da to mi baš posluži. Sad ću ja to da, ajde u stvari pokušat ću da vadim jedan po jedan, što ima veze, što ću malo šuškati. Prva stvar koju smo otvorili i koju ću šuškati jeste ovaj Lino kukuruzni smoki. Otvorili smo ga jer je Aleksej malo užinao u parkiću. Ovo nam je super stvačica, on uči da žvaće i stvarno mu super ide. Ovo mu je super kada smo negde van, pa dok ne dođemo kući, uzme par komada i njemu je to svakako zanimacija više nego hrana. Tako da ovo je Lino čipsić. Ono što također uzimam jeste Lino baby keksić. Stvarno super reaguje na njega. Davala sam mu ga sa 6 mjeseci, odnosno kako mu dajem, mešam mu u kašice, recimo jabuka i keksić, ili dodam tako neku voću kašicu. Dakle, ne jede često, uglavnom gledam da jednom nedeljno napravim kašicu sa ovim keksićem, a da ponekad isto u parkiću uzmem koji keksić. Mislim da je oko 80 i nešto dinara ovo pakovanje. Sljedeća stvar koju sam ovdje uzela jeste ovaj Airwick osveživač u ovoj bočici, dakle za utječnicu, i konkretno uzela sam ovaj Mango Splash i uzela sam ga za kupatilo. Ne znam zašto u zgradi imam utisak kao da se nekada onako vraća miris kanalizacije kroz recimo slivnik ili kroz nešto tako, pošto ne mogu da izvalim tačno da li je iz lavaboa, da li je iz šolje ili iz onog slivnika. Tako da sam uzela neki miris da pokušam to da zamaskiram kada se desi. Da li je to kada je u vreme kiše ili nemam pojma, svakako meni to smeta, tako da sam uzela ovo jedan za kupatilo. Evo, sklonit ću ovdje račun. Sljedeće stvari koje vidim su maskice. Ono što sam uzela od maskice jeste svakako favorit i nešto što sam stvarno vidjela kod Ane Tukeci, što me stvarno oduševilo. Ovo je M-Beauty peeling sa voćnim kiselinama i ima 3 kesice unutra, koristi se 1 do 2 puta nedeljno i stvarno sam primetila taj brightening efekt, odnosno to posvetljivanje i polako nestajanje flekice. Trudim se da ga koristim na redovnoj bazi. Također peeling nije agresivan i to je nešto što mom licu zaista prija. Sada su bile na akciji 205 dinara u DM-u, inače su, ja mislim, čak oko 300 dinara, ako se ne varam, ili su možda 259, nešto mi to u glavi, ali nebitno je potpuno. Sada znam da su bile 205 dinara. Balea Beauty Effect, znate, moja najomiljenija maska sa hialuronskom kiselinom, ovo je 149 dinara i također sam uzela, ovo je isto neki korejski brand, uzela sam ovu sa vitaminom C i keljom i grejpfrutom, također mislim da je hvalila Ana Tukec i uzela sam da probam, nisam je nikada sad probala, također je bila na nekom sniženju. Zatim, uzeli smo da probamo, također, samo što Aleksej ne zna na slamku, tako da ćemo ovo morati da prespemo. U pitanju je Nutrino mlekce sa ovasom i bananom. Ovo svakako ne planiram da mu dajem uveče, možda planiram čak da mu dajem uveče, vidjet ću, ali pošto prvi put proba, ne volim nikada ništa da mu dam odmah uveče, nije probao do sada ove njihove, tako da ću mu verovatno dati popodne za užinu, da proba, pa onda kasnije možda nekada, ako budemo htjela da mu dam uveče. Sljedeći imam ovdje jeste Wet n Wild highlighter u nijansi E319B, odnosno Blossom Glow, i znam da su ga mnogi hvalili. Ja generalno jako volim highlightere, imam trenutno dva, onaj Aurin koji imam 250 godina i onaj Essence Mermaid, onaj kao
ili nije, jeste Mermaid, međutim nijedan mi nije nešto specijalno, onaj Aurid mi je bio super zaista, dok verovatno nije došao do neke granice da više ne može da sija kao što je sijao jer je zaista star, tako da sam uzela ovaj da probam. On je bio 700 i neki dinar. Sljedeća stvar jesu ove maramice i generalno one mi stoje u kuhinji, u dnevnoj sobi, gde god, pošto mi sada treba i konkretno Aleksej stalno ima sada zapušen nosić već poslednje vreme i onda mi svakako treba. Sljedeće što sam uzela jeste jedna četkica, ovo je Ebelinova četkica za highlighter, koštala je 500 i neki dinar i konkretno sviđao mi se ovaj jako oblik ove četkice, vidjela sam da mnogi youtuberi nanose sa ovakvim tipom četkice, ja imam konkretno onu Lumsovu lepezastu četkicu za highlighter, nije mi loša, ali eto želela sam da probam neku drugu, možda ova bude malo intenzivnije, možda se bude bolje nanosio proizvod. Uglavnom ako čujete nešto, sedim, malo su mi otvorena balkonska vrata, napolje je užasan pljusak, tako da znate, i malo pre mi je radio šporet i čulo se i aspirator se čuo, pa sam išla da ugasim. Uglavnom, posljednja stvar koju imam ovdje jeste jedna micelana voda, ovo je Multi-Active Biological, dakle micelana voda za sve tipove kože sa ružinom vodicom, 97% sastojaka je prirodnog porekla, znam da su je mnogi hvalili i iz tog razloga sam je uzela i Ena Luna i mislim da je hvalila i Ana Tukec i još neke domaće youtuberke, tako da sam rešila da je probam. Iskreno nešto sam se ulenjila, imam i dalje malo onog miksinog mleka za skidanje šminke, međutim nekad se zaista ulenjim, pogotovo kada sam uveče ekstra umorna i onda svakako me mrzi da skidam šminku sa bilo čime, ali nekako mi brže ide sa micelarnim vodama. Ja micelarne vode svakako uvek ispiram, znači nakon korišćenja, to jest kada skinem šminku, ja prvi korak u skidanju šminke mi je neki proizvod za skidanje šminke, u ovom slučaju to micelarna voda na tupferu i kada skinem, naravno ne trljam kao sivonje, ali kada skinem šminku obavezno ide umivanje sa nekim gelom za umivanje i posle toga ide tonik i posle toga ide nastavak večernje nege. Tako da to moje korišćenje micelarne vode i meni je u principu dermatolog rekao da to uopšte ništa nije pogrešno. Tako da nekada koristim mleko, nekada koristim micelarnu, trenutno sam uzela ovu, nikada nisam probala, mislim da nisam probala ništa od Multi-Active, sem njihovih sheet maskica. Tako da eto, još jedan razlog da probam i to je to. Javit ću vam, kažem, neke utiske, uglavnom to je ono što sam trenutno pokupila i račun mi je bio oko 3000 i sad ćemo da vidim, u stvari račun imam, 3146 dinara. Tako da to je to u principu. Kažem, imam stvarno jedan veliki DM blizu i super je, imaju zaista sve brendove i Elf i Wet n Wild, dakle velike i dobro je opremljen, tako da me to baš raduje. Imam i tu blizu jedan Lili koji nije baš toliko dobro opremljen, ali opet svakako blizu je, tako da mi to raduje. I imam Aleksandar Cosmetics što me još najviše raduje i planiram da ga posetim uskoro, tako da to je to. Svakako mislim da će ovo biti zaključak ovog vloga, dakle da neću više ništa snimati. Javljat ću vam se za ove proizvode koje nisam do sada probala, dakle ovo highlighter i nešto od maskice, pa ćemo da vidimo utiske. To je to, čujemo se.